Pa šta treba da kažem, ma napala, ne kapiram. Mene ko ne poznaje, može da donese bilo kakvu procenu. Ja sam u svemu dobronamerna i mislim da ne treba komentarisati. Ona je suviše mlada i suviše nezrela, tražila mi je neko mišljenje i onda ja sam previše iskrena. Kako ja da dam svoje mišljenje nekome ako taj neko nije spreman da čuje istinu o sebi? Pa ja nisam navikla na te uličarske fazone i ispade, tako da naravno da sam se iznenadila, pošto pritom, znači, nisam apsolutno uvredila ženu, niti sam mi bilo šta loše rekla, nego ona mene isprozivala, rekla mi da sam jadnica i da sam neuspešna i da me svi vole samo, da me svi pelješa zbog para i da nikad neću biti srećna. I vređala me, rekla mi da sam mala K i da pušim K koje nisam morala. Ja i od srca želim da stvarno neki traje karijera i 50 godina. Međutim, svaki moj savet kada smo izašli, ja sam jako umorna posle snimanja ovih emisija i obično volim da spavam, ne volim da se družim sa mojim kolegama iz razloga što čuvam svoju energiju za ovakva snimanja jer sam profesionalac. I onda smo izašli, ona je tražila moje mišljenje. I rekla mi je šta ti misliš o meni? Ja sam rekla mislim da si vrlo talentovana, slatka, da si pametna, nemaš dovoljno iskustva jer si mlada, ali mislim da si depresivna. I ona kaže pa kako to misliš? I ja kažem pa ja tako osjećam. Osjećam da ništa ne može da te zadovolji i da ti prosto ništa ne zanima jer kamera ne beleži njene komentare. Neću da otkrivam njene komentare koji su van snimanja, ne znam, stalno joj se nešto jede, stalno joj se ide u WC. Prosto kao malo dete, ja imam dva sina i ona zaista nije dovoljno zrela. I onda sam ja to rekla i onda se ona uvredila i onda kaže, moram da ti priznam da si u pravu što se tiče depresije. I ja sam bila do skora u jakoj depresiji i ja sam rekla, ali ja mogu da ti kažem kako se to prevazilazi, jer ja sa moja dva sina, ja ih učim da život nije bajka, da je život jedna velika borba, da to moraš da prihvatiš i da mama i tata su vrlo malo uz nas i da mi moramo sutra da budemo roditelji našoj deci. Ja sam mi rekao nemoj da si ljubomorna i zavidna i pusti me i nemoj da mi se obraćaš, ja tebe nisam vređala, nemoj ti mene. I ona je ustala i polila me. Onda je rekla, a zašto misliš da sam ja depresivna? Ja sam rekla, pa zato što nikad ništa nisi stekla sama u životu. Zato što si prosto iz bogate familije, što nije zamerka, nego sam samo prokomentarisala. Jer samo čovek koji svojim rukama, svojim znojem, krvlju i trudom zaradi svaki dinar, zaradi polovni auto ili novi auto, zaradi stan, zaradi mogućnost da napravi helikopter, sve što to uradiš, tek tada počinješ da sazrevaš i duhovno i mentalno i tek tada počinješ da shvataš život. I kada sam ja to njoj rekla, onda je ona počela da viče na mene u restoranu gde ljudi poznaju mene i Đusa. Ona je potpuno nova i prosto mi je bilo neprijatno jer ne želim da neko viče na mene jer me je pitala za savjet šta mislim o njoj. Ja sam čovjek gospodin i stvarno mi je neprijatno da sedim u društvu ženskih osoba koje nemaju poštovanja prema meni na prvom mestu, jer kad sediš sa nekim za stolom, moraš da znaš s kim sediš i znaš, ne može sa svakim da se ponašaš isto. I onda sam danas pričala na telefon na francuskom i ona mi rekla da sam mala glupača što pričam na francuskom. Ponovo me nešto vređala, sam mi rekla da je šizofreničarka i da me ne pominje ni u bilo kakvom kontekstu. I rekla sam mi da je zavidna ljubavna, pošto očigledno jeste, mislim, čim nekome... Da, pominjala je kako vozim Porsche. Bože, sačuvaj. Isuse, majko, ne znam zašto to ljudima smeta. Da, i kao dakle ti ove sve stvari na tebi. Mislim, šta te boli u ovo, pazi. Moje su pare, znači nemam sponzora. Ona je sa nekim razgovarala za stolom, pored nas petoro, i nije ukapirala. I onda sam ja prevela Đusu i Džamiću, našem režiseru, ili već organizatoru, da je prokomentarisala kako je šokirana šta se to desilo, ali pričat će kada se sutra budu uvideli, ne znam da li na ručku ili tako dalje. Ja sam to njima prevela i kad je završila razgovor, ja sam samo zamolila da pred nama
na bilo kom jeziku ne govori, pogotovo ne o meni ili o bilo kom, kojoj osobi za stolom, jer će uvek naći osobu koja je pametna i koja razume više jezika i zamolila sam je da me ne ogovara na francuskom niti na bilo kom jeziku i bilo je smešno jer se sa tom osobom na kraju pozdravila na srpskom. E, važi, zdravo, čujemo se sutra, a razgovor je 10 minuta trajao na francuskom. Tako da je i to drskost i bezobrazluk ogovarati me na francuskom jeziku, a pritom ne shvata da ja zaista ne razumem sve, ali glavne reči i onako 30% reči razumem. Naravno da znam, samo što sam ja kultura i fina i ne želim da... Mislim, ja sam stvarno normalna devojka i uopšte ne želim da se tako namećem bez veze kao neki. Ja dolazim do izražaja pa i da ćutim. Maja je tu opet pokrenula iz čista mira neku temu koja stvarno nije bila na mestu. Priča je suviše lična da bi se ja mešao u to, kao što se i nisam umešao do kraja. Par puta sam i pokušao možda da presečem jer sam video u kom pravcu odlazi, ali da budem iskren, stvarno na kraj pameti mi nije bilo da će da dođe do te neke tačke da se tako završi cela ta priča. Pitanje je i dalje završena. Pa ona hoće da priča sa mnom. Slala mi je poruke kao ja bi tebi radila plateće vokale za džabe, kao neću da ti budem neprijatelj. Malo se uplašila kao i nisam je odgovarala, pošto prvo ne treba mi pratiti vokali. Znači, ne znam odakle ti ta ideja. Ona me smarala da radimo duet. Znači, ne znam odakle ti ta ideja. I kao nisam ti neprijatelj, pa nisam mi bila ni prijatelj, tako da... Dok smo razgovarale i dok smo pričale, rekla mi je da treba. Sada verovatno ne treba, zato što je gorda. I zato što dobro peva, mislim, odlično peva, mišljam, imam takav dobar album i što su tako dobri ljudi radili za mene. I što tako svi ti ljudi stoji za mene, mislim, verujem da sam svima trn u oku, ali bože moj, mislim, bože moj. Mi ovde snimamo emisiju koja se bavi srpskim poslima, a ovo su ženska posla bila sinoć i ja stvarno ne bih voleo da se ovaj reality pretvori u krv i svađu i ostalo. Mislim da je ovom narodu potrebno malo zdravog humora i nekih tema koje su zdrave i neke nove ideje, nešto. Znači, stvarno ne bih voleo da se niko svađa ovde, nego da se mirimo i da budemo složni. Ej, gde ćemo sad? Idemo da vidimo ptice neke koje nikad ne polete. Zato što su kao vezane, jel? Da, naravno. Dobar dan, domaćine. Kako ste? Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Maja. Bravo, bravo mi je, bravo. Džusle. Pa ste vi one s televizije. Bre, Džusle. Kako ste? Evo, mi smo došli, čuli smo da imate neki zoološki vrt. Imamo. Gazda voli životinje puno, ja sam zadužen za njih. A samo je gazda. A vi niste gazda. Ja sam samo radnik koji voli životinje i koji je zadužen za njih. I mi volimo životinje, zato smo došli. Ovo je privatni zoološki vrt, je li tako? Bravo, ajde vidimo šta imate tamo. A koji sve životinje čuvate? Evo imamo ovo, na letnikovac, tu imamo guske, patke, retke vrste, evo imamo crne lapine. Vidi kako ima dreče. Znači pernate životinje, samo pernate imate. Eno golubovane, snežne golubove, tako, tu imamo takvu citu, neko je veoma retko. Jer meni se ovo sviđa, vidiš što je lepo. Sveće isto, mislim to je. Jel može sad, ceo dan čekam ovo. Ne znam, majmun ili... Rade Jorović. Samo držite. Maturi, bio ovde Rade Jorović. Evo sad će... Putuju, putuju, kuće bele. Pa to Rade moj broj. Ma nemoj da pričam.
Pa pitak li je? Pitak li je, ali imate zmije? Ali možete da vidite papagaja velika. To može, ali zmije mi nisu omiljene životinje. Baš sam se ono prijatno iznenadio. Baš ono. Mislim, očekivao sam neku ekipu, ali nisam očekivao naše zvezde. Divna stvar. Stvarno sam fascinirana jer danas je mnogo teško brinuti o jednoj životinji, a na ovako divnom mestu koje je pored Vrnjačke banje, jedan bračni par koji, eto, vrlo humani ljudi, brinu o ovoliko životinja, sve sami, nemaju pomoć države i evo iskreno se nadam da će narod biti blagonaklon i da će im pomoći iz Vrnjačke banje i eto ja sam ponudila da napravimo humanitarni koncert, do sad nisam radila za Zoološki vrt. Lepo te pitah imate li zmiju, a ti čutiš, a vidi zmije, pa ne mogu da verujem. Dobro da je u kavezu jer ih ja ne... 3 metra i 20. Juj, vid zmija koja govori. Kada, znači juče ste hranili? Juče pa. I kako se hrane? Hrani se jedanput nedeljno. A recite mi, kako ste sigurni da vas neće ujesti? Neće, zato što me voli. A jer spada u red otrovnih zmija? Ne, ne. Jeste nam rekli? Jeste izvadili onaj otrov iz nje? Nema, kod nje nema. A kod nje nema? Nema, samo imaju zube, ima preko 100 zuba. Je pije rakiju? Preko 100 zuba. 100%. I, a vidi gdje je ovaj paco, vidiš koliko se nadula tu? I koliko vremena treba njoj da tu hranu svoju apsorbuje kroz svoj organizam? Samo gutanje, davljenje pre svega i gutanje traje pola sata. A koliko vari on sad paco? To sam pitan. 38 sati. Četiri, znači kao da. Da. Pa dobro, a Milica nema partnera, znači Milica je sama. Moramo da nabavimo. Morate da nađete neko. Pije vodu. Eto, videli smo jednog pitona za koga Zlatko kaže da je pitom, međutim, ne bih se ja kladila. Ja mislim da bi on vrlo rado nekog ko nije Zlatko ili ko nije tako plemenit i dobar, vrlo rado bi ga pojao. Bez obzira što kaže da nije otrovna zmija, ona može da steže i da ubije stežući žrtvu. Louis Piton je bio fenomenalan, doduše nismo se ispričali, ali kako je bučnuo onog pacova u svoj stomak, ne mora ništa ni da nam priča, sve nam je jasno. Pa nismo videli kako ga jede, ali smo videli bilo očigledno da je jedan deo znatno deblji od drugog. Obzirom samo da ne volim zmije, ali nije me ova... dotakla ni trunke jer je u ležećem stavu, naravno leži i spava, nahranjena i mirna je. A ne bih voljela kada bih je negde videla, to me odmah ježi i bežim od zmija. A je li ovo ovde zlatni papagaj? To je Srki. Srki boj, jao se dobar. E, ali jede plazmu. Tako sam jednog slikala u Grčkoj, jao istije. A mogu da mu dam? A jer priča Srki? Nećemo grize, plaćemo. Srki slabo govori. A nećemo grize, da se žalim. Slabo govori. Što nisam ponela telefon. Srki, a nećemo grize? Neće, samo polako. A neće, mora polako. Zlatni papagaj! Dođi, dakle to. Odi, dakle, miluje, miluje. Odi, ljubavi, mali. Posito, miluje. Evo, a neće. Iko kako se hlada? Sad si ljud. A što se ljutiš? Evo, sveće, evo. Što se ljutiš? Evo, ti glada. Srki! Oni ti nisu gleda. Imaš goste, sad ti budi dobro, ajde. Ajde. Jovin ima prste! A što ga nisu učili da prste? A mora, on je čekiran, on ima prste. Koji kraj? Staje! Kakao je. Zlatni papagaj. Kakao bolja, vidi. Ovo je papagaj je car. E, imaš sličnu bolju. Kako se zove? Koja je to mjesta papagaja? To je Ara. Ara, ali odakle? Poreklom su i Južnoafrička. Ovo je papagaj malo pocao. Vidi, vidi kako si pravi važan. Vidi, vidi. Vidi, akrobaciju. Bravo. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, majstore. To. Gledaj. Odmah. Bravo, bravo, bravo. Pa jada, zato što ne može da leti. Jeli, ali se on zove Zlatko. Što ste ga zatvorili. Pa ste ga nekaj pustili da leti. Pa da, vidi kakav je papaga. Zlaja, bre. Gledaj, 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 gledaj. Ovo, akrobacije pravi čovjek. Ne, sad se pravi važan jer nema... Nema goste, ali kao što... Dolaze deca. A dolaze deca. Nema redovan seksi to. Da, be. Htjela sam da nahranim ovoga papagaja, pa je počeo da krešti i onda sam se uplašila. Zlatni papagaj je bio
fenomenalan, zato što se onako hvalio. Naš njegovo predstavljanje je bilo impresivno. Jedino, ovaj, kako se zove, je Papagaj bio malo onako, se pravio se važan. Pa se kačio po onom kavezu kao da je majmun. Znaš mi koje su ovo? Da, ovo su, to su ovaj, konjače, Severna. Ninja kornjače. Severna. Ja mislim da Severna. I ko... Kako mi zovemo žabice, ne znam tako. Ja sam putovala, naravno, iz Prištine i na sred puta našla sam kornjaču. Dovela sam je kući i stavila sam je u fontanu, ali mi je otišla. Nisam htjela da je maltretiram i volela sam. Ali dugovečni su. Dugovečni. No, žao mi je posle. Pa ne kažem, sam znala da je ovdje. I sam znala da ima tu da sam. Eto, pravo. Jel idemo dalje? Idemo. Ajde dalje da vidim. Ajde da vidim. Da te petam, njemu je pacu sad ozio, tako? Mislim, ja već je njemu. Evo ga. A ona tamo? Ne, pa ne. Tu je možda i pola. To pitam što? Meni se da vidi kamera, da nam pokazuješ gde je pacu. Čiko, čiko, čiko. Kaži. To pitam. Baš, to je pitanje. Samo se najavite, molim vas. Ima lepu kožu za pitanu, tašne, za cokrela. Pa nema 10 dana presvukuje. Presvukuje, aha. Koliko puta godišnje ona to radi? I on voli staviti. Pa, 3 puta. Godišnje. I koristite li tu kožu? Ne, ne. Vode prljava. Samo onako prljava, baš je bezobraz. Ne morate u kepama. Ne, čekaj da odključimo. Nemoj ljubite. Neće on nigde, ne voli. Ne, zmije, mi smo imali omiljenog pitona koji je umro u zoološkom vrtu, a Lazo se igrao sa njim zato što je to bio piton koji je slikan. Nisu, teo sam ja da otvorim katanac i ovaj, da kao da izvadim, ali ne, ne. Znam puno o zmijama iz razloga što moj sin Lazar je hrabar i neustrašiv i najviše je u zoološkom vrtu voleo da viđa i da se druži sa zmijama i čak imao jednog pitona, žutog pitona koji je pre par meseci uginuo i Lazar je bio jako tužan jer se sa njim stalno mazio. To je bio piton koji je korišćen da se ljudi slikaju sa njim i tako da Laza sad traži novu zmiju sa kojom bi se... Konsi konsa. Suva. Pa da, pa da. Suva reka, ovo ti se zove suva reka. Pazi, Đule, da te ne ujede. Jao, kaka je. Evo, ja ću da vam pokažem ovdje, mi svakog dana ovdje. Izvoli, Zlatko. Uđi. Jel ovo baš imanje ovdje? Tako je ispod. Zvari gazdino. A kuće, ono sve tamo. Znači, ovi su sad za životinje, to treba da sada prebacimo. Znači, zmija i sve ostalo što je ovdje, to će da bude sve na jedno mjesto. O, to je to velika investicija čoveče. Skoro nam je stigla i struja, ni tu, ni tu. Nemoj da priđeš. Sad u ovo vreme nema struje. Ne mogu da verujem. Uopšte ovo kako se ono... Na baterije. Pošto je on jedini zoološki vrt u okolini, ne mogu da verujem da nema u Kruševcu i Vrnjačkoj banji, pa treba podržati ljude koji se bore za tako nešto, jer tu ima puno dece koje vole da vide sve ovo što smo mi videli. Mi smo zaista obilazili, ja sam obišla u celom svetu tih zoloških vrtova i videla mnogo što šta. Koliko labudova ima? Ovdje imamo jedan par i tamo imamo crni par ovaj, u drugom jezeru. Mogu da vidim dno, evo? Može. Evo, ajde. Ajde da vidimo. A ona tamo zelena kućica je... To su za ove patkice. Ovo su čuda od labuda. Evo vidite čuda od labuda. Sami gnezda, znaš. To su posle pokrivali. Da. A pecanjka nešto? Šta poklanjati za joj? Pa životinice, ptice. Aha, ptice, aha. Zlatko, daju treću, evo ga pravac, brate. Ovdje možemo ga razbijati. I to ti? Ali ti to znaš sve, si veterinar? Sa veterinar. A, da, ti sam. Ti ga pozoveš sam. Da, pozovem ga. I naravno, kada on da lekove ti, terapiju ti, naravno. Evo vidite ovo, znači,
u pola grada nema kontejnera i kante kad hoćeš da baciš ljubav, a ljudi imaju kantu lepo. Dobro si to zapazio. Bravo, bravo, ovo mi se sviđa. Jao, vidi kako je ovaj sladak. Mali, koliko je star ovaj konj, ovaj crno-beli. Ono ga tamo, vidi konjski. Zlatko je upravnik ovog zoološkog vrta, inače jedan divan, human mladić, vrlo onako emotivan, pun empatije prema životinjama. Čuli ste ga kako on pati kada ujutru ne može da nahrani sve životinje jer nema dovoljno bala ili kukuruza. Svaka mi životinja na poseban način draga. Ja bih samo voleo da nekako se stvore uslovi da ovaj zoološki vrt dostigne nivo u ono veoma ozbiljnog zoološkog vrta i da sve ovo bude onako malo stilski izgrađeno, jer dolazi mnogo dece ovde i jednostavno im treba takva vrsta zabave i upoznavanje sa životinjama. Evo, ovde su nam nojevi, tu je lama do nojeva. A ili imaju svoje imena? Pa nema. Konji imaju svoje imena, Maza, Miloš, Mile, ovaj mali Mile. Mile! Ide Mile, kukića mi peva. Uglavnom, nemaju. Evo, čekaj u drugu, brate. A brate, koliko je jaje od noja. Ljube se, da, čekaj. Labudovi se ljube. Čekaj, Matoj, koliko je jaje od noja, čovjek? Jaje od noja je ovako, kilo i 200 grama. I može da se napravi 12 kajgana. Baš tako, Majo, baš tako. Idemo da vidimo noja. Ajmo. Ajde, izvolite da vidite nojeve. Noj zavuče glavu, kad beži, on samo zavuče glavu u pesak. Koliko je jaje? Važno da mi se glava ne vidi. Jel tako? Tako je. A za ostalo nije bitno. Samo zatvorite kapiju, džus, zatvori kapiju za njegu. Je li istina ono kad se krije noj, on samo zavuče glavu pesaka za ostalo? Nije to. A nemoj da priči šta nije kad je. Noj ti je poznat po onom da bi se sakrio od ljudi ili od nečega, od straha, on zavuče glavu u zemlju, a za telo nije bitno. Šta će da mu se dogodi? Ćao! Evo. Evo vidi onog tamo, slatko. Dakle, gde si džus? Obojili smo ih namerno, ali ne diraju. Oni su drugari. Jao, vi ste drugari. Ej, kako se plaši čoveš? Što si se uplašio? Što si se uplašio od nas? What's up, yo? Ćao! A nikad nije vidio kostu, ko što nema kostu. Vidio tri plavuše. Umro, što? Kako, uginuo? Zabukao je bio glavu i na ovoj onak je infekcija taj i nismo izlečili. Niste mogli da ga izlečite? Pa, bila je jedna armatura koja je bila odvaljena i on kako je bilo i pocepao je... Pocepao, a u... Dođi, Noki. Zamisliš ovo? Da. Ode, mi će on. Jo, Mica, jadan. Ali oni nosi jaja bez mužjaka, samo što nisu plodna. Aha, a... Noki. Da, evo me. Ne mogu da se izlegu, nego možeš da ih jedeš. E, baš tako. Pa znam, znam. Treba vremena. Koliko onda oni nose jaje? Ne mogu da nose dugo bez mužika, naravno. Pogledaj me. Određeni nije. Pogledaj me. Pogledaj me. Očima noja. Dođi, lepi. Kad se razbole, šta im radiš? Uopšte na životinje si. Sve i svašta, mislim. Kako, šta, koliko puta se hrani. Da li ujedaju, da li ne ujedaju i tako, mislim. Jao, vidi konja, molim te. Mazite! A mogu ja mazu malo da jašim? Nije, Marija, moj, nije. Mi, pa mile. Kroz kamenje išli. Koliko si lep, mazo. Koliko si lep da te pomazim. A mogu ja malo da te mazim, a mogu ja da te jašem, mazo? Jo, vidi kako je Mica. Jesu dobri? Ono je Lazar tamo, on je malo... Lazar! E, sve imena, eno ga Zeka. Ljubavi, ti si Mile, jel da? Kako je Miro, ne vrame. Kako si sada, Mile. A nemamo sedlo da jašemo. Ima sedlo. Mnogo si lep. Malo su slabi, ja imam vremena. Brate, ni konje više neće da ih jašaju. Učimo da jašem. Drugi put, Majo. Dobro. Drugi put da malo jačaju, pa... Je li ovo Maza? To je Mile. A ja bi njemu dala ima Maza. Vi koliko se mazi. Preslatki su. Mile. A što nismo ušli da ih vidimo? Lep je mnogo, da bi se zvao Mile.
Pa tela Maja da jaše konja, znaš, i stvarno je uporna bila u tome, mogle da jaše, ali oni su sad i slabi, slaba im je ta hrana, ispaša je sve suvo, izgorelo od ove suše, tako da nije baš adekvatno bilo za tako nešto. Ajde da vidimo Jelena. A ne, ajde da vidimo. A čekaj, a šta ćemo tamo, ono lama? Ono je lama. Pa, jao, vidi šta sam našla. Ajde da vidimo koga će da pljune. Ljuski lepše. A gde su Jelenovi? Koga će da pljune lama, baš me zanima. Lama neće nikoga da pljune. Stvarno, što? Nema pljucu, a? Zato što je vaspitana. Stvarno. A ne, ovo je vaspitana. Znači, ovo ovde je lepo vaspitanje. A ko ih je vaspitavao? A naravno ja. Opa, znači zlaja, zlaja. Lama, lamo, ti lamo. Si mama. Mama, vidim, lama. Kako je, kao devojčica. Ćao, baby. Ti si kao devojčica, čovječi. Ma ima da baci. Jao, pobegla od nas. Ima da baci pljucu. Jao, kako ima ravna leđa, kao što je dobro za jahanje. Je, može da se spava. I može da se spava, srećo na nju, vidi. Ima dredove. Dođi, pile. Opasne, evo. Dođi, mila, dođi. Meni je lama bila jako zanimljiva, baš je onako gotivna, mislim, po ponašanju i po svemu. Izgledu i ono kao rečenicama koje nam je uputila. Kako se... Cezar, Jelen, a to muško. Pa gde on? Zlajo. Cezare. Evo da idem ja gručko. Evo Zlajo, šta radite za hranu kad je ovo suša? Cezare, izađi napolje. Ja vidi ovoga... I nuždu vrši sve na jedno mesto. Pa da. A vas pitam. Evo ga Cezar, Cezare, brate. Cezare. Dođi vama, brate. Dođi, lepi. Jao, gledaj, kako je lepo, plašio se i pobjegla. Možemo da uđemo? Ne. Želim što ne. Ajde, ajde. Ajde. Evo ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Cezare, brate. Friti, Bambi. Friti, srećom. Ne, ali plašim. Nećemo ti, dušo, ništa. Dođi kod me. Dođi. Te mazimo, mazimo. Dođi, lepi. Dođi. Cezare, dođi. Dođi. Dođi, Miko. Dođi, Cezare. Dođi, Cezare. Uplašen je sad malo. Nemoj da ga diraš. Trajle ti je. Ja sam mislila da se muškarci ne plaši. E, Cezare. Ne, dajte mu ime Cezarica. Dođi se, čovje. E, to je Cezar koji nije pravi muškarac. Izlazimo, nećemo da gledamo. Čim se plaši, kukavica. Da si ga videla kako je povireo oči. Samo da vidjela. Da li smo tu ili ne? Tu smo. Cezare. Cezare, izađi napolje. Dođi, Cezare, kod nas. Nećemo ti ništa. To, vero, to je taj glas. To veliš. Evo. Beži malo, jo. Ej, kako si vero ne plaši? A vidi njegova. A nema, on ima rikvers i četvrta bezina. Ajde, nećemo da maltretiram ljubav. A dobri su, plaše se od nas. Čak sam bila hrabra, u stvari Maja i ja smo se šetale tu, ali kad nas ugleda i kad pođe ka nama, odmah se ustuknu i beže. Cezare, dođi vam, dođi vam. Divlje svinje. Ajde, ali sve mi tu da uđem. Ajde. Ajde, vidimo Frank Kraber da uđe kod divlje svinje. Zub. Ne, ali to je prehit. Doći, doći, ona je kakak. Ajde, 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 koliko divlje svinje. Kome pa je pobjegla usta. Ajde, izvolite, da se sam zove divlja svinja. Njemu nisam dao nadima, u stvari dao sam mu nadima, divljak ga zovem. Divljak? Samo divljak, tako. Vidi je kako ide za nama. Dođi, Milka, dođi kako si slatko. Ali ime mu nisam dao, ne znam što. Jao, gledaj kako si ispala vazu. Dođi, sreće, dođi, evo vi ti skako me. Odi, djece, oni su bezobrazni. Ćao, ćao. Dođi ti kod mene, dođi sad. Jao, kakva si medena. E, oni sve predosti. Okreni, lamo. Vidi je kako je. Friki. Ponosna, ona je ponosna. More, fuj, kaže vi. Friki. Bej, bej, kako bude. Preživeće. Corleone. Ale, može. Ne, čekaj, Don Vit. Pog. Jao, vidi. Don Vit. Šta bi? Uzemirili. Dođi, file, vidi ga naš... Odi, zlato, dođi, dođi, mila. Odakle si spustili? Pa ja sam osoba koja voli životinje i sve mi je interesantno. E, a hoćeš, molim te, da nam ispričaš kako je ova
prva divlja svinja koja je postala pitom. Hoćeš da... Pa znaš šta? Da kažeš. Majo, ja kad sam se zaposlio, bio je bolestan. Dobro. Od čega? Bio je bolestan, pa nešto ga napala, neka bakterija ili nešto, nije mogao na zadnje noge da ide. Dobro. Ja sam uzeo, pojačao sam mu ishranu i uz ljubav, pažnju i negu, ček, on se oporavio. Ti da. Si ga čepao. Čekaj, si ti njega mazio, šta si radio? Nisam ga tada mazio, sam mu tepao, pričao mu sve i svašta, znaš, ovo ono. I on je zapamtio. I vremenom on je mene zavoleo i polako sam ja prišao jedan dan, prišao i kao ovo, on je malo njuškom kao krenuo na mene. Ali je zastao i ona posle mi je počeo da daje. Mi prođe smo ove ovde. A drugi kad priđu? Drugi kad priđu je, mislim, ne e, ajde, zove, baš da, ajde da priđemo, ajde da priđemo, ajde da vidimo. Možda nam pokaže zube. Ma, ajde da vidimo. Pa ova prva divlja svinja da dozvoljava da je maziš. Ajde da nam pokažeš kako je maziš. Kako njušku ima, ej. Ali mi je najsimpatičniji i dokaz njegove plemenite prirode je to što je uspeo da pripitom i divlju svinju. Jao, vidi ga. Uf, Bože, sto si ružan. Ja, pa ti si ružan. Ima, viš da je već počeo da malo. A, već je ljut. Ljut. E, znaš, Asterixu i Obelixu stalno pojedu po jednog ovako. Jo, da, brat. Ja bi ga iscepao packe. Iscepao bi. Vidi kolika muda ima. Evo, vidi. Vidimo muda. Bože, Bože. Ona misli da si ti njen muž. Ne, on misli da si ti njen muž. Čuj, ma. Jeste. Divlja svinja je gej, pošto je muško u pitanju. Verovatno misli da si joj muž. Daj mu malo. Da si mu muž. Da jede. O, vidi kako je dobra. E, ali ajde mazi je čoveče, nisi mi pokazao kako je maziš. Ali pomazi je malo. Jao, ali si ti neka ljuta divlja svinja. Vidi ove što se privaljuju na kukuruz. E, znaš šta, izvini, ali meni, eto, recimo, nemam nikakve emocije prema toj životinji. Pogledaj na šta liči. Viš, ja njega i češkam ovako, češkam. Ovo je pravi muškarac. Baš je cakan. Dlakav i rutav. I na dan. Nije gladan. A, nerviraš ga, a? Nije gladan, uplašio se od nas. Vidi kako kleči. E, ovdje u komšiluk, vidiš, traži hleba preko pogača, jel vidiš? Pa on bi malo da zakio. Nekaj hranite, osim kukuruzom. Dođi. A šta on jede sa osim dođi, kukuruzom? Dođi, dođi. Kako? Dođi, srce, dođi. Znaš što, ne znam što su okay, pomije. Okay. Znaš što su pomije. Pa žena se pa. Žena se pa. Dođi nakar. To ti je sve najgore, ono što ostane, pa kad se zmek se to što pomije. Kako da tamo imaš vanu? Mije za po. Ne. Lepotica, pa vidi kako je ruža. Pa desi ti. Lepotica. Pa evo nek se zove Divlja Frankenštajn. Ne! Srpski Frankenstein. Ili babe, ili pa Frankenstein Franki. Ovo je Franki, srpska posla. Odi, Franki. Dođi, Franki, dođi, Franki. Franki. Jes, on će se odaziva na to. To sad... daj mi da jedem sad. Da se ugase kamere, pa da ga poručkam. Ne, on se sad pravi važan, nas uopšte ne konstatuje. Da. Jel vidiš da traži hleba preko pogača? Nije mu dovoljno ovo što smo mu dali. Vidiš da nam je okrenuo. Jeli, batica, što su mu skraćena usta, jeli? Što mu usta idu tu do pola njuške ovamo, kako on hasne što vidi kako su ove žigosane, tako reći. Pogledaj kako imaju svoje, jeli? A ovo su... Znaš, ono, zateko sam ga kao papu. U startu je. Ja sam stvarno jako emotivna, ali jedina životinja prema kojoj apsolutno nemam nikakve osjećanja, to je divlja svinja i prosto, ne znam, ja je mnogo rađe viđam u tanjiru i onako pečenu na ražnju, jer za mene to nisu onako humane životinje, jer napadaju vrlo često ljude i mogu i da pojedu ljudsko meso, strašno. Ali čim je on toliko bio dobar i brinuo je o divlji svinji, ona je zapamtila njegov gest i sada ga voli. Pa najinteresantniji mi je bio divlja svinja. Divlja svinja i interesantna bila i jelen. Jelen tamo, ali majmun pogotovo. Kao on. Onaj vepar ima njušku baš zanimljivu. Znači, ono, na prvu izgleda kao svaki drugi divlji vepar. Vepar je strava, dobar je. Volim što se pripitomio. Ja obožavam životinje, stvarno obožavam.
I ovaj, naravno da ono, kao što da ne, samo moj jedini problem je što ne bi mogla da se staram o njima. Ovo su carski paonovi. Carski, a zašto carski? Dobro, razumem. El, hoćeš, molim te, da me, da me pozoveš kad budeš na, budete nabavili majmu. Baš, baš. To, to obavezno. I naš ješ da pozoveš, valjda. Sve, sve. Sve nas zoveš. E, Zlatko, slušaj vici, brate. Slušaj vici. Kaže, ide, ide konj preko livade, znaš. I ono, kaska lagano, znaš, kad ono krave tu sa strane, i on kaže, čao, devojke. A on kaže, ju vid konj koji priča. Konj koji priča. To, to se odnosi na inteligentne muškarce. Evo, kad budemo kupili majmuna, to se pravi objekat za njega. Ju, vidi kako leti. Vidi kako. Kako je lepo. Jo, vidi kako zimi. Jo, jer ona bolesna. Leti zimi. Nego tako, to odmah. Ajde, svem da uđem, ako uđem, ćete se uplašiti. Agresivan je, Maja. Čiga, oj, brate. Pa koliko mogu životinje da budu agresivne? Ubo gazdu. O, Bože. Ja, vidi njih, vidi njih gore na krovu, molim. Kako je lepo. Širite krila, sreća moja, ajde. Ajde, ljubavi. Da, i raširi to krilo. Gde si, Ćale? Kako si? A evo, vrate, Vera tu, ceo dan. Maltretira ove ljude ovde. Bambi! Bambi! Kako se vi zovete? Kako je lep onaj labud čoveč. Bambi, moj, ovo je crna, kako je lepa. Ja imam uvek pesmu da peva. Prelep, miletni labud, prelep. Ima, ide Mile Putićem i peva. Ili ide Mila Lajkovića. Ali ste mu davali na flašicu da pije? Ajme. Ja sam imala jednu malu crnu. I davala jel imaš nešto još da nam pokažeš? Nemaš ništa. Ovo imaju fazane. Aha, dobro. 50 vrsta fazana, to za to treba jedno 2 sata. Ko je ovo iskrivio, majke ti tvoje? Ne znam ko ima, majsto neko. Majsto, svaka mu čast. Kako sam se ti opet vratila? Pa ovde sam videla srne i jelene. I dala sam mu ime Bambi. Hoće neko da ostane možda? Jel ostane neko? Mislim u... Pa možemo, znači izgleda mi svi možemo da ostane. Da pomognemo čoveku. Jelenovi su agresivni. Agresivni, da. Nemaš majmuna. Majmuna nemam. Pa da. Hoće neko da ostane, pošto ima kaveza. Ima kaveza, slobodno. Ima viška, jel? Pa to je ona standardna šala, ono kao... Jel imate slobodan kavez ili kao možeš da ostaneš u zoološkom ili tako neka fora. Ovo, na bilo čiji račun, mislim. Nije isključeno da sam i na sebe mislio. Mislim, kompleks je u izgradnji. Moram ovako pred kamerama, a i da iskoristim priliku. Dobro. Drago mi je što ste došli, ali imam jedno iznenađenje za vas. Dobro. Ali pre svega moram da kažem jednu stvar, a to je, pošto stvarno volim puno životinje, a pre svega gazde vole životinje, gazda i gazdarica. Al, Alver. Imamo problem sa hranom. Znači, sve manje i manje, mi se borimo s time, ali... Lepo sam te pitala čime hranite, ti nisi. Dobro. Zato iskorišćavam ovu priliku. Da apelujemo na... I apelujemo pre svega na opštinu Vrnjačke Banje, pa posle na pojedince, firme, ako može neko da nam pomogne. Jer sve to ide u korist naše dece, deca nam stalno dolaze. Eto. Jel nema, jel nema ni jedan zoološki vrt blizu ne, ovdje, ne. Ni u Kruševcu, ni u Banji? Deca stalno dolaze, oni su sreći kad dođu ne ovdje. Ne mogu da verujem. Mi onda, ne naplaćamo ni ulaznice, ni ništa. Onda, ali, onda stvarno eto, treba pomoći. Treba nam pomoć. E, ako nema nigdje tako blizu nešto, podržavamo znači, akciju. Oni sve što ulažu i sve što zarade, sve daju za njih, ali sve manje i manje. Hrane, pogotovo ove godine. Pogotovo ove godine je suša bila velika. Šta ćemo, samo, samo ovo imamo bala, to nema ni stotinak bala, to nije ni za pola meseca. Jake Zlatko. Zime, tako, eto, apelujem. Zlatko, je, nikad još ljude, nismo radili dobre. Humanitarni koncert za zoološki vrt, ali može da se možemo da duša pomognemo. Duša me boli kad dođem ujutru, a nema ne šta znam da šta da ću da im dam, da ću da im dam pre kukuruz ili, ili travu, jer oni su ipak preživari. Ja njima trebam i jedno i drugo da dam, tako da dođem i da zaplačem koliko... Koliko, koliko košta jedna, jedno seno, ovako, ovoliko, otprilike? Jedna bala je negdje oko 350 dinara.
sad trenutno. Balar. Koliko mora... Kocka, ovo kockica, da, aha, ta tako pokaže. A vama dnevno pa treba jeftina, za sve njih? Za njih sve treba nam negde oko 5-6. Na dan? Na dan. Plus kukuruza, plus... Plus žito i kukuruz, da. Da. Tako da, eto. A... Borimo se, ali sve teže i teže. Lepo je što to postoji ovde u Vrncima, odnosno u selu Vrnci. Naravno, tu je Vrnjačka banja i Kruševac i Trstenik i okolna mesta. Deca dolaze, posećuju, pa evo mi im želimo sreću svog ovog sveta. E pa baš lepo. Tebi stvarno ovde nije dosadno. Po ceo dan posla, maziš se sa životinjama. Antistres. Antistres terapija. Zlatko, ti si car. Ej, znate šta ima novo? Šta? Imamo iznenađenje. Nije valjda. Pa da vidite Mihajla. Mihajlo? Kog sina ili kog... Mihajlo, Miki, Miki! Kao bre, napreva se više o Mihajlo. Mihajlo. Glavna zvezda. Glavna zvezda, atraktivna. Zološkog vrta, što nema kave svoje tamo. Ja bih da vidim žirafu. A zvezda? Ja bih tigrić. Je li to padajuća zvezda? Zlatko, je li imate žirafu? Jao, vidi ga. Moša. Dobar. Mihajlo, voli ljudi. Kad ga zveza prostata, Mihajlo dobar je nervoza. Dobar dan. Recite mi, molim vas, Mihajlo. Mihajlo? Mihajlo je... Pa neki majmun. Nije majmun. Nego? Nešto. Žirafa. Mrav. Nešto zvezda. Dobro. Je li, torima, torima, motor, na motorima, je li ovo tvoj? Motori, motori. A gazda rola. Gde ga to čuvaš, ovo neki aligator? Je li imate Deda Mraza? Ovde su pilići neki. Uš, amonija. Ovde su mi. Fazani, srebrni. Uala, oni miri. Dobro, dede, mi. A evo je zvezda, naša. Jao, gde si, Mihajlo? Gde si, Mihajlo? Pa da, Mihajlo. Pa gde si, Mihajlo? Joj, kakvi si, Bože, stoči. To je naša zvezda. On nije nemiran uopšte. Nije, on je dobar. Dobri, Mihajlo. Koliko ima godina? Mihajlo, je te zvezda prostata danas? On ima 15 godina. 15 godina. Ajde. Ajde. Zlovo, babun. Ajde, vodica. Ovo, babun. A pije... Ajde, vodica. Ajde. Jo, Bože. Sreću, moja držedan si mi gadi, majke. Jo, baš vidim da ima Mihajlo. A nisu bili kao, to smo hteli kao ono na kraju da ih malo ono, kao nemamo majmuna, imamo, ne, oni imaju, ma imate majmuna, ma nemamo majmuna, treba da kupimo majmuna. I onak, na kraju, a čekaj, ja sam mislio da je aligator. Ej, Mihajlo, da ti pitam nešto, kad su te kupali zadnji put, Mihajlo? Je li srce? Ne, da, da se kupi. Pa kakav je to majmun koji ne da se kupa? Ali što mu da smo Što mu nismo doneli hrane malo? Ma da, majmun Mihajlo je fascinantan. Bilo mi je žao, htela sam da ga onako zagrlim u sebe, međutim ne vredi. Toliko je star i još kad su mi rekli da ne voli da se kupa, ne bih ipak to uradila, ne postoji novac. A čekaj, vidi, zašto ne da se kupa? Čekaj, objasni. Nemoj li Ander da mu daš slučaj? Gotovo, kupio sam. Pa star? Star je, mnogo je star. E bre, Mihajlo. Pa 15 godina ima. A čekaj, ja mislim da je on tužan. Ti njemu trebaš da dovedeš neku staricu. Nabavit ću. Majmunicu. Ovo ćemo da pravimo, samo pravimo kuću. Tamo, evo, gotovo srce, još malo, stavljam sred, pa ćemo ga odavde primestimo. A što si ti stao? Što si ti toliko stao? Koliko imaš godina, Mihajlo? Nemam nijedan CD da mu ostavim, novi album da preslušam. Da, e, mogu da ti pevam nešto, da čujem šta ćeš nešto da kažeš? Dobro. Ne sviđa mu se cveće, vidiš da sreša. Zbog jedne tine, crne žene, zbog njene dine, crne kose. A pevala sam u pesmu zbog jedne divne crne žene, koja je onako blaga pesma kao uspavanka. Sam htjela da vidim da li ima neku reakciju ili grimasu na licu. Međutim, vidi se da je jako star i da prosto nije on čak ni
za druženje, jer je neraspoložen, 15 godina je za majmuna baš onako duboka starost, a pritom je bilo simpatično, ja sam se baš smela kad je Zlaja rekao, znaš, on je samo neraspoložen kad ga boli prostata, što je normalno kao i kod naših muškaraca, pa onda recite mi da li se muškarci mnogo razlikuju od majmuna. Mihajl Šumarovski, šta kažeš, istina, istina. Da, istina, koliko je to da... A ne, sviđa mu se istina. Ne, uzeo je čačkalicu. Revar je se, a čačkalicu. Samo bi ovu, daj ruku. Čačkalicu, vidi. Ne, nije mu se dopala. Ne, ali mora da ima on društvo, ne može ovo, ovo mali kada za njega. Ćao, Mihajlo. Ćao, Miki. Ja sam, mazila sam ga i bio je miran. Mnogo je sladak, mnogo je sladak. Thank you.